u novoj epizodi. Pa bojim se, direktore, da si se malo zajebao. Šta si rekao? Prestani da zabiješ više glavu u pesak. Debeljko tebe voli. A šta su ti ponudili? Da budem Brunerov čovjek. I to mi je jasno zašto su uradili, ali mi nije jasno šta da radim sa ovom Aleksinom ponudom. Kakvom Aleksinom ponudom? Te boli? Pa, sve manje. Nisam ovo baš ovako zamišljao, ali... Pa nisam nije ovako ovo zamišljala. Igra sudbine. Večeras u 21. Na prvoj.